I ove godine grad je raspisao konkurs za ekološka udruženja koje se bave zaštitom životne sredine, a za projekte koji se odnose na očuvanje, zaštitu i unapređenje životne sredine opredeljeno je 1,5 miliona dinara. Posebna pažnja posvećuje se podizanju svesti javnosti o značaju očuvanja životne sredine, čemu će doprineti realizacija 15 projekata čiji su nosioci udruženja i organizacije. Projekti se odnose na edukaciju i medijsku promociju ekoloških aktivnosti. Među onima čije će ideje biti finansirane, našli su se Udruženje Zeleni mir Srbija sa projektom pod nazivom Korakom upoznajmo i zaštitimo našu prirodu i Mali botaničari. Klub akcijaša i volontera Kragujevca uredit će zelene površine u okviru dobrovoljnih ekoloških radnih akcija. Konkurisali su i dobili su sva udruženja, znači 15 udruženja koje se bave, to su većinom udruženja koja su već se pokazala godinama unazad i svojim rezultatima rada i moram da kažem da je opšte cijela delatnost njihova kada se pogleda zaštita životne sredine, zemljišta, vode i vazduha, što je osnovni princip zaštite i unapređenja životne sredine. Ja moram da kažem i da pored ovih sredstava koje dajemo udruženjima, naša takođe društveno odgovorna preduzeća kojima gazduje grad Kragujevac, to su javno komunalno preduzeće Šumadija i komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, takođe unutar svojih firmi imaju svoje projekte koje su realizovale i u velikoj meri su dale značaj zaštiti životne sredine u gradu Kragujevcu. Centar za ekološko obrazovanje i održivi razvoj i ove godine dobijena sredstva potrošit će za festival ekoloških predstava, dok će Udruženje za promociju i ekološki marketing prirodnih vrednosti EkoMar novac uložiti u digitalni registar zagađivača na teritoriji grada Kragujevca. Gljivarsko društvo Šumadija organizovat će 20. izložbu gljiva u Kragujevcu, a odred i izvođača Artem realizovat će projekat pod nazivom Biodiverzitet i održivo korišćenje prirodnih resursa planine Bešnjeja. Udruženje građana Stakleno zvono i ove godine radit će mesečni izveštaj o stanju životne sredine u gradu Kragujevcu. Udruženje Rosa KG bavit će se projektom pod nazivom Štednja vode je ulaganje u budućnost, a zavičajno udruženje Mihajlo Petrović radit će na ekološkom uređenju Vlakče.